Sve majke koje su rodile dete u ovoj godini, bez obzira kojim je to dete po redu rođenja, mogu da konkurišu za subvencije države za kupovinu prvog stana ili kuće. Uslovi su između ostalog da nemaju nekretninu u vlasništvu i da se za subvenciju prijave u roku od godinu dana od dana rođenja deteta. Kako će ovaj program biti realizovan u Aranđelovačkoj opštini, objašnjava Ljubomir Dragojlović, načelnik Odeljenja za privredu i društvene delatnosti. Majke mogu da ostvare pravo na subvenciju ili na pomoć prilikom kupovine ili izgradnje kuće ili stana, i to, kako je najavljeno, u vrednosti od 20% procenjene vrednosti nepokretnosti od strane poreskog organa ili maksimalno do 20% vrednosti na predugovoru potpisanom između kupca i prodavca. Inače, kažem, očekujemo da precizne informacije dobijemo na osnovu uredbe. Ljudi će se ovde prijavljivati, znači podnosit će zahtev, mi ćemo im pomoći oko prikupljanja same dokumentacije, ne ono što budemo mogli mi da im obezbedimo, to ćemo preko elektronske uprave da prikupimo. Ono što oni budu morali da donesu, doneće. Nakon toga mi kao, ajde, neko kome je taj posao poveren, mi ćemo tu kompletnu dokumentaciju slati Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja, u okviru kojeg je formirana komisija na čelu sa ministrom za rad, boračka i socijalna pitanja, koja će ocenjivati osnovanost tog zahteva i donositi odluke o sufinansiranju kupovine ili izgradnje stanova ili porodičnih kuća. Znači, čak se nudi mogućnost da na osnovu građevinskog projekta, predmera i predračuna radova se isfinansira izgradnja kuće. Znači, ne finansira se samo kupovina, već i izgradnja. Propisani su i obrasci zahteva koje će podnosioci zahteva popunjavati. I kažem vam, mi ćemo u najkraćem mogućem roku slati to ministarstvo. Nadam se da će ministarstvo biti efikasno i da će ljudi brzo ostvarivati to pravo. Specifičnost ovog zakonskog rešenja je to da vlasništvo nad nepokretnosti će imati majka. Osim u određenim slučajima, u slučaju smrti, ili to se onda prenosi na oca, ali generalno, znači, podnosilac zahteva i vlasnik nepokretnosti mora da bude majka. Tako da, ajde, očekujemo da će to brzo profunkcionisati. Imamo već određeno interesovanje ljudi. Samo kratko, ko će imati prednost? Pretpostavljam da nećete moći svim majkama da dodelite ova sredstva. O tome će odlučivati komisija formirana od strane ministarstva, u zavisnosti od visine finansijskih sredstava predviđenih za tu meru. Imamo neke nezvanične informacije, do duše, da će ministarstvo obezbediti dovoljno sredstava za sve one koji, sigurno vi u ovom trenutku ne možete da predvidite tačno koliki će biti broj zahteva i koliko će žena imati pravo, mislim, koliko žena će te uslove zadovoljavati, ali sasvim sigurno da će oni pratiti sigurno podatke o broju zahteva, i ako bude bilo potrebno, verovatno će kroz rebalans budžeta ili na neki drugi način obezbediti ta dodatna sredstva. Ono što je dodatni uslov, to sam zaboravio da kažem, to je da pravo na sufinansiranje kupovine ili izgradnje stambenih kuća i stanova moći će da ostvari majke čija deca iz prethodnog reda rođenja nisu u hraniteljskim porodicama, kojima nije oduzeto pravo na starateljstvo. Znači, to su neki, ajde kažem, dodatni uslovi koje majka mora da zadovolje da bi mogla da ostvari ovo pravo. Uredba Vlade Republike Srbije kojom su propisani uslovi o dodeli državne pomoći za kupovinu prvog stana ili kuće po osnovu rođenja deteta u maksimalnom iznosu od 20.000 evra objavljena je u Službenom glasniku i dostupna je na sajtu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju.